大丈夫か。Jeste tamo lovcu. Hvala. Možemo opet nekriti. Evo, budemo stavili naš širček. Evo. Tako, baš bravo. Ira. Daj, daj. Odmah prekom. Još jedan. Stoje. Ne, onako se samo vrati. Evo ga. Ko bi to... Alo, ište. Kako sam sjetan?
Da ga stavim gore, da. Ne, nije da. Ida, ida. Priliku da on unjuši da dobi. Pazit na da je pucano. Vidjeti na koji način će. Bravo! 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 Bravo, Vić! Bravo, pas! Evo ga. Čestitam. Hvala. Odkačit. Idemo prvo dalje. Idemo dalje, da.